Stefane, imaš ovako neki vic dobar, neki za YouTube kanal moj da ispričaš? Imam. Ajde. Normalno. Kaže, brate, ide pijandura u trafiku, znaš. I stao kod onog šaltera, brate, i lepa devojka radi, znaš. Kaže on, jeli bre, pa kako si ti zoveš? Kaže ona, Vesna. Kaže on, pa kako bre, ne znaš.